sam se ismijala zbog grbe. Čak sam i napadala ljude ovdje kada su pričali o tome, ono, Kamila, i to je meni morbidno. Kunem se u majku svoju, nikada nisam nekako došla za njenu grbu. Jer ja, meni je to, par puta sam samo prokomentarisala, slobodno mi je žao kada vidim da prođe tako i vidim, pomislim samo Bože koliko treba budemo zahvalni Bogu što smo zdravi. Evo, mislim, evo ja sam sad trenutno bolesna i smatram da je u životu najbitnije biti zdrav. Eto, to je jedino što sam prokomentarisala. Nikad u životu nisam rekla bilo šta. Evo, nek neko kaže ako je neko čuo ili slobodno. Ja u životu, meni je to najodvratnije nešto što može neko da se nekom ispljena za izgled ili za neku bolest.